Dobar dan, sanjeni znalci i genijalci. Danas radimo nastavnu jedinicu delovi tela biljaka, sve je to kod nas. Sad ovako, ja sam na slici predstavila trešnju. Kao što vidite, delovi tela jedne biljke mogu biti u zemlji i izvan zemlje. U zemlji se nalazi koren, kao što možete primetiti, on je duboko u zemlji, iznad zemlje se nalazi stablo, zatim gore se nalazi krošnja. U toj krošnji i na toj krošnji mi imamo list, imamo cvet, imamo plod, imamo seme. Šta bi bilo seme? Pa seme vam je onaj deo kada isečemo jednu trešnju na pola i ona koščica unutra, pa to bi bilo seme koje se nalazi unutra. Zatim, kada biljke posmatramo, ja sam ovde predstavila hrast, lesku, divlju ružu i lalu, da bi to sve vama bilo interesantno. Možemo vidjeti da se biljke međusobno razlikuju, ali i da su takođe biljke pre svega i slične kao i ljudi, ali imaju različitosti, nisu iste. Pa hajde da vidimo koje su to različitosti, a koje sličnosti. Hrast isto ima koren, kao i trešnja malo pre. Ima isto stablo, pa stablo, evo ovde hrasta i stablo trešnje, pa potpuno su slični. Zatim se zove koren, isto duboko u zemlji. Hajde da pogledamo sad drugi delovi tela. Imamo list, imamo cvet, imamo seme, a ovdje imamo plod koji se zove žir. Sad, kod trešnje je cvet kakve boje? Bele boje, dok kod hrasta je drugačije malo, vidite, zelenkaste boje. List se takođe isto razlikuje i list vam je kod hrasta zelenkasto, svetlo zelenkaste boje, dok je kod trešnje, vidite, ta neka tamnija zelena boja je užije, drugačije, ova je širi. Njihov plod se isto razlikuje. Plod hrasta je žir. Zatim seme, vidite, koščat i isto ovde se zove seme kod trešnje, isto koščica. Zatim imamo lesku. Leska isto ima stablo, ima koren, ima list, ima cvet, ima seme, ali njen plod se zove lešnik. Pa vam je razlika između hrasta i leske u plodu. Plod hrasta se zove žir, a plod leske lešnik. Njihov cvet se isto međusobno razlikuje po obliku, seme se razlikuje po obliku isto i njihov plod, ali i listovi im takođe nisu isti, vidite da su različiti. Zatim sam ja ovde predstavila divlju ružu. Divlja ruža isto ima koren, ima stablo, ima list, ima cvet, ima seme, a njen plod se zove šipak. Sad, koren se isto nalazi duboko u zemlji. Stablo je ovdje, pratite pažnju, brown boje. List je tamnije zelenkaste boje, a njen plod je šipak, znači. Cvet je rozikaste boje i seme nešto između narančaste i brownkaste boje. Dok lala ima isto koren, ona ima stablo. Međutim, kada uporedimo divlju ružu i lalu, i uvek kažem deci koja je tu razlika osnovna. Pa osnovna razlika jeste pre svega deca odmah primete da je to razlika u stablu. Stablo je drvenasto kod divlje ruže, dok kod lale je zeljasto, zelene boje. Zato ćete kasnije tek učiti. List isto se razlikuje. Kod lale je list duguljast, a list kod divlje ruže je kraći širkast. Njihov plod se isto razlikuje, nije isti, zatim se razlikuje takođe i cvet, po obliku skroz su različiti, a seme im je po obliku različito, tako da svaka biljka, kao i životinje, ljudi, se međusobno razlikuju. Znači, one nisu iste. Evo možete da vidite ovde razliku, divlja ruža i lala i sličnosti, naravno. Zatim ima hrast, leska i trešnja. Najbolje bi bilo da vi sami nacrtate, na primjer, neku biljku i uporedite njene sličnosti i razlike. Zašto? Zato što ćete na primjeru najbolje naučiti. Kada budete ovako pripremali jednu lekciju, vi ćete najlakše naučiti lekciju i zapamtit ćete i to će biti dugotrajno. Znači to se neće zaboraviti posle 5 dana, 3 dana, vama to ostaje u sećanju. Zašto? Jer su ove slike jako bitne. Mi kada crtamo i ispisujemo ovako ove papiriće koje sam ja, isto možete ovo da sami kući pripremite i odradite i lakše ćete naučiti lekciju. Slobodno upoređujte različite biljke koje hoćete, jer je najbolje da učite na ličnim primjerima, sami da upoređujete. Ovde imate moj primer, a vi možete i druge kako bi lakše naučili lekciju. Pa se vidimo u nekom sledećem videu. Prijatno!